Ćao drugari, novi vlog, četvrti vlog, nastavljamo da se družimo svako veče na ovaj način. Do duše, spremamo za vas i nešto drugo, ja trenutno čekam jednog našeg prijatelja koji će učestvovati u jednom našem specijalu, a to ćete moći uskoro da gledate, dakle, da ne otkrivam mnogo, ali večera su 10, kao i svako veče, ćete moći da gledate nas kako komentarišemo ove dnevne teme, a kažem, spremamo pored toga još nešto, imamo intervjue i koje smo radili u Crnoj Gori, razgovore i sve to, ja mislim, onako u paketu može da bude jako interesantno, tako da minimum jednom uveče se vidimo. Nema lajva, nema polova, nema komentara, nema free betova, nema knežaka, nema galensa, sve nam to nedostaje, pretpostavljam i vama, ali jako brzo, već kad počne avgust i kada se potpuno odmorimo, vraćamo se u oni stari režim i moram priznati da jedva čekam zato što je u avgustu naravno i svetsko prvenstvo koje će biti vrlo interesantno. Spiskovi se trenutno prave, izlaze sa svih strana kada reč o reprezentacijama koje će igrati u Indoneziji, u Japanu i na Filipinima gde se održava svetsko prvenstvo i kažem, vrlo interesantno, čekam da vidimo i ko će igrati za reprezentaciju Srbije. I ono što svi čekamo da vidimo da li će igrati Jokić i da li ćemo biti u punom sastavu. Kad smo već kod Jokića, tu je. Dakle, Vedina majica koju mi je poklonio je češće sa mnom nego što misli maksimalno koliko može po ovom toplom vremenu. Tri teme koje će obraditi danas su sledeće. Prva je, dakle, nastavak sage oko KLS, KSS, Partizana i nastupa naredne sezone. Druga je ova pijaca, pre svega akcenat na Partizanu i Zvezdi, dakle, sve ovo što se dešava, ko dolazi, ko odlazi, znate da inače ne volimo da kalkulišemo sa imenima, ali neko moje mišljenje o tome šta bi voleo, šta, čemu se nadam, šta je možda realno. I treća stvar je vest koja je izašla danas, a to je da je FMP dobio protivnika u četvrtfinalu kvalifikacija za Fibinu ligu šampiona, koja, ta utakmica da će se igrati 25. septembra, u Antaliji se igra taj kvalifikacijni turnir, odnosno da tada ćemo vidjeti koja će još ekipa, odnosno koja će još ekipa igrati u Fibinoj ligi šampiona naredne godine. Dakle, prvo što se tiče KLS i Partizana, ja sam u prošlom logu već rekao da Partizan neće igrati naredne godine KLS, zato što su jednostavno bili takvi naslovi, zato što mislim da to mora da bude neka reakcija ove organizacije na to što Partizan nije hteo da igra prethodne dve godine, koliko god bi kao Partizanovac volao da vidim Partizan i sigurno sam da sa timom koji će napraviti će biti možda i veći favorit od Zvezde šta god da se dešava do kraja prelaznog roka, o tome ću pričati nešto kasnije danas, ali bilo bi glupo da nema nikakvih posljedica takve odluke Partizane i prosto neverovatno šta se dešava u našem društvu, to je bukvalno, ja mislim da se to što se dešava u košarkaškom svetu, da ne upotrebim neki teži izraz, da kažem košarkaško blato, gde imam milion izmešanih interesa i svega i svačega, ali to je ono što imate u porodicama i u komšiluku. I čini mi se ono kod tineđerskih nekih simpatija, kada ovaj, evo, Partizan nije hteo da igra, ovaj ga zove ga KLS, ajde da igraš, Partizan ne dođe. Ne pojavi se i uopšte se ne pojavi ništa, ne kaže ništa. E sad, Partizan hoće da igra, ali ti ovaj ne da igra. I Partizan ulože žalbu, prosto nevjerojatno kako se sve promeni. Dakle, Partizan je trebalo da igra KLS, ali nije bio zainteresovan. Sada je odjednom zainteresovan da igra, ali mu ovaj iz KLS ne da da igra, pa prebacio na KSS. I kažem, to je sve jedan nastavak priče za koji sam mislio da ćemo bar malo svi da odmorimo što se tiče svih tih dešavanja na relaciji Partizan-KLS, Partizan-Savez, Zvezda-Savez, Partizan-Zvezda. Dosta mi iskreno više saopštenja, dosta mi je oglašavanja nekih ljudi za koje ranije nisam čuo. A još i gore kad se onako oglasi neko saopštenje, ne znate ni koga pisao. Sve u svemu, ja znam da živim u zabludi, ali zaista bih voleo da se jednom desi da mi samo razmišljamo o košarci i da se Partizan i Zvezda, nažalost su to jedini konkurentni timovi, odnosno jedini timovi koji mogu da se bore za titulu u domaćem prvenstvu, ali da se bore samo na terenu. Ovde mi se čini da je borba svuda, a najmanje na terenu, i onda to što je na terenu, to je tek onako, ajde ovaj naš fajt, da to bude poslednja runda i tako iz godine u godinu. Ulog jeste veliki, to je sigurno, pa onda sa neke strane ima opravdanja za takve neke košarkaške akcije i budalaštine, ali zaista se nadam da ćemo više pričati o košarci, a ne o kalkulacijama, žalbama, saopštenjima, zabranama, neigranju i ostalo.
kažem, ja bih prvi volao da gledam Partizan u KLS-u, zato što mislim da bi mogao da nastavi uspešno i naredne godine. Evo, odmah da pređem i na tu evropsku pijacu, šta se sve dešava. Mislim da je ovo sa Mirotićem sve nerealnije. Mislim da se ostvaruje ono što sam i pomenuo, da jednostavno on ima ogroman pritisak sa obe strane. Mislim da Partizan i Zvezda imaju loš manir da, recimo, kada hoće isto igrača, sada ne uzimam za primjer Mirotića, ali da, bar sam tako čuo, možda grešim. I možda to rade samo jedni, možda ne rade drugi, ali sam čuo da se radi da, da kada nekoga zove Partizan i Zvezda ga zovu, da je argument, nemoj da ideš kod njih jer su oni loši, bolje dođi kod nas, mi smo bolji. I ono što me brine, to je da je dosta igrača već potpisalo, dakle, to taj neki Darius Thompson, još neka imena su se obezbedila za narednu sezonu, i ne bih volao da dođem u situaciju da Partizan i Zvezda na tržištu imaju ono što je preostalo, pa da tu sada biraju. Znam da su iznosi veliki, evo taj Sikma, koga bi prvog volao da vidim kod nas u nekom od klubova, očigledno da ima ono što je Peno pričao kao njegov bivši sagrač, dugogodišnji sagrač iz Albe, dakle, taj čovjek želi opušteno da igra, a nemate opuštenije mesto od Albe. E, sada posle toga vidim da se Kina otvara kao neka opcija, ili Makabi, ali tamo baš nije opušteno, tako da me ne bi začudilo da Sikma završi u nekoj Južnoj Koreji ili u Kini ili na Tajvanu, i da ovaj jednostavno uživa igrajući košarku, ako pobedi, pobedi, ako ne pobedi, ništa, i taj neki rezon se jednostavno ne uklapa u naš mentalitet, ali volio bih takvog igrača, tako pametnog, inteligentnog, visokog igrača da vidim u Partizanu ili Zvezdi. Što se tiče Zvezde, mislim da je u dosta težoj poziciji od Partizana, zato što ima malo igrača koji su atraktivni ozbiljnim imenima da sa njima igraju sledeće sezone za sada. Dakle, Zvezda je mnogo bolja, u mnogo bolje poziciji nego prošle godine, kada su imali rukija trenera koji nije neko ime, i kada nekoga zovete od ozbiljnih imena, ne možete da ga privučete imenom Vlade Jovanovića, uz dužno poštovanje ovog mladog trenera, za kojeg sam siguran da će imati još uspešniju karijeru. Ali kada dovlačite nekog Amerikanca i kažete Vlade Jovanović, on možda ukuca na net, i na ukuca na netu to ime, i verovatno dođe na pogrešno Vlade Jovanović, odnosno na onog koji je prošle godine vodio Budućnost. Duško Ivanović je ipak drugo, Duško Ivanović je neko ko može da bude magnet za igrače. Međutim, mislim da Partizan, kada dovlači sada nekoga sa strane, ima bolju poziciju, zato što može da kaže, e, igraš za Željka Bradovića, koji je verovatno i u kontaktu sa nekim igračima, ostaje Panter, ostaje Ledej, po svemu sudeći će ostati i Avramović, i Madar, Smajlagić, Trifunović, dakle, to je otprilike to. Treba da nadoknadimo Lesore, treba da nadoknadimo Egzuma, i to je izvodljivo. Čujem da i Naneli verovatno ostaje. Uz dužno poštovanje, vi znate koliko ja volim Mitrovića i koliko mi je žao što Nedović nima još bolju sezonu, uz dužno poštovanje Lazića i svega što radi za Zvezdu, kada dovlačite nekog stranca, dovlačite, ne znam šta mi sa tim glagolom i tim izrazom, ali kad pokušavate da dovedete nekog stranca i kažete, e, brate, imamo Mitrovića, imamo Lazića, imamo Nedovića, vratio se Davidovac, mislim da ovaj ne ode kući i kaže, ujete, jedva čekam da igram u tom timu, zato što jednostavno to nisu igrači koji su toliko atraktivni nekome za saigrač. Sa Teodosićem se to ozbiljno menja. Ja kažem, ja se stvarno nadam da ću jedan dan da ustanem i da pogledam u telefon, da ustanem, ne moram da ustanem, ne moram da bude ujutru, ali da ću da pogledam na telefon i da će biti potvrđeno Teodosić u Zvezdi. I ono što još više pri Željkoma, to je da Lučić bude ovaj u Partizanu. Lučić je nedavno napunio 34 godine, Miće Berić je kod nas u podcastima često govorio o tome kako je to prirodno, kako Lučić treba da se vrati u Partizan, i mislim da je ovo poslednji voz, da ne bi došao star, istrošen, povređen, tako da se nadam da je to izvodljivo. I ponadao sam se da odlaskom Andreja Trinkjerija bi mogao malo taj tim da se, što bi se reklo, rasturi, ali opet sa druge strane, koliko mi znamo ovde koliko je Lučić dobar, toliko znaju i u Bayernu, naravno, i zato je dugogodišnji kapitan. Opet sa druge strane, pitanje je i da li kakvi su njegovi interesi i ambicije, ali Luča kapitan će uvek biti Luča kapitan, i kažem, ja se nadam da će on doći. Mnogi su se nadali da će doći Milutinov, da će možda da se vrati još neko od tih starih igrača, ali od toga, kao što znamo, za sada nema ništa, posebno u slučaju Milutinova. I toliko što se tiče te pijace, zaista bih volao da uskoro vidimo neka pojačanja u Zvezdi i Partizanu, i da je navijači jednog i drugog tima mogu da budu mirni što se tiče sledeće sezone, pa da se onda samo neke kockice sklopi i da dođu još neke, a ne sada kada ne znamo kako će izgledati rosteri još uvek. Doduše ne znaju i mnogi drugi timovi, ali kažem još jednom, samo se plašim da neka ozbiljna imena, atraktivna imena, možda čak i domaći igrači ili igrači iz regiona, da ih neko ranije
ne verbuje i ne zgrabi. Eto, to je to što se tiče i te druge teme. I treća tema je, dakle, FNP je dobio protivnika u kvalifikacijama Ligi šampiona, to je Vareze, ozbiljan tim, tim koji dosta dobro poznajem zato što sam ga dugo prenosio i tim čijeg trenera sam pratio zato što isto vreme igrao na koleđu kao ja, to je izvesni Matt Brace, Amerikanac koji igrao na Univerzitetu Arizona, nije bio neki vanserijski igrač, ali jedan onako pristojan, pametan, jedan od onih za koga znate da će biti trener i on je odmah ostao na Arizoni kao trener, nije imao profesionalnu karijeru i kasnije je dugo godina radio u Houstonu, prvo u onim u NBG timu, pa kasnije bio i asistent i mislim da je to čak ta veza Skola, vlasnik Varezea, doveo trenera koji je dugo bio u Houstonu, a Skola je naravno dugo igrao u Houstonu, mada mislim da se oni nisu zakačili, ali verovatno na neku preporuku, kaže, možda se i znaju, sigurno nije slučajno da mu to bude prvi van američki angažman. Ekipa koja je dobra, koja je zadržala Markela Brauna, koja je zadržala neke domaće igrače, koja će se verovatno pojačati kao i svi timovi ove sezone, višestruki šampion Euroligi koji sigurno ima Evrope, tačnije, koji ima velike ambicije u Ligi šampiona, pa čak i ako prođe FNP Vareze, onda ide na Šole ili na Antwerpen, to su ozbiljni timovi, jako Antwerpen deluje da nije ozbiljan tim, ali recimo taj Markel Brown koji igra za Vareze, igra u Antwerpenu, dakle govorimo o ozbiljnom igraču koji je ranije bio u NBA ligi, njega sam prenosio dok je bio u Rusiji i u Turskoj. Tako da sve u svemu neće biti lako FNP-u. Meni je žao što FNP ne igra Eurocup, nekako mi je to nešto što bih volao da vidim, volao bih da vidim jedan srpski tim u Eurocupu, pored budućnosti i CD-Vita Olimpije koji predstavljaju region. Eurocup se pojačao, Bešiktaš koji je simbol Lige šampiona je prešao u Eurocup, možda su to neki znaci da Liga šampiona nije ono što je ranije bila, to primamljiva nekim klubovima, ali po ovome što čujemo i na toj relaciji Bodiroga, FIBA Euroliga, mislim da će tu doći do nekog pomirenja i da ćemo možda u narednim godinama imati neku univerzalnu ligu koja nema mnogo veze sa nekom organizacijom, već jednostavno zaista da se gleda ka tome, da raspored bude dobar, da kvalitet bude dobar. I kažem, možda je ovo posljednja sezona Lige šampiona i bilo bi lepo da bude i FNP-a u tom glavnom žrebu, odnosno u regularnom delu sezone, ali put je teži nego prošle godine, kada je FNP za malo prošao taj kvalifikacioni turnir u Beogradu i čak mislim da će FNP-u biti lakše u Antali, zato što ste ovde domaćina, praktično niste domaćina. U Pioniru je bilo malo ljudi, da ne grešim dušu, mislim da je bilo nekoliko stotina na tim utakmicama, tako čak i protiv nekih atraktivnijih protivnika od tih Beckenbersa koji su izbacili FNP, tako da nažalost FNP nema podršku kako bi trebalo da ima treći ili četvrti klub u Srbiji, jednostavno nema bazu navijača, to je sa druge strane nekako razumljivo, ali ja se nadam da će igrati Evropu. I to je to što se tiče mene, da vas pozovem na kraju da radite sve ono što bi trebalo da nam kao taj algoritam poboljša, dakle subscribe, like, frki, mrki, prki, ne znam više ni ja, u svakom slučaju drago mi je da smo pričali ponovo, odnosno da sam ja pričao, pa se vidimo sutra. Ćao! Još jednom dobroveče svima, ili ako gledate u odloženom, dobar dan, svakako pozdrav. Nije bilo mnogo tema danas, mada ih uvek ima, uvek možemo nečemu da pričamo, ali da se osvrnem na ono što sam juče pričao, a to je vezano za KLS i za kazne koje su propisane određenim klubovima. Danas je stiglo pojašnjenje da svi klubovi mogu da ulože žalbu i da je to sad u nadležnosti KSS. E sad tu nastaje ta zabuna kako to ide, ali očigledno da nekim dokumentima to jeste tako. U svakom slučaju prebačena je kuglica ili lopta na teren KSS. Vidjet ćemo kako će KSS reagovati, da li će i kako sankcionisati klubove i šta će se tu dešavati, ali kažem, bez obzira na ishod, želim da to sve prođe i da dobijemo nešto kvalitetnije od ovoga. Međutim, ono što je možda ozbiljnije, a danas sam shvatio koliko je ozbiljno, zato što sam malo pročitao taj tekst koji upućuje FIBA ka Srbiji, ka KLS-u, nije uopšte naivno ono što su napisali i vidim da po tim dokumentima, po dokumentaciji koju već imaju, mnogo toga su otkrili, mnogo toga znaju, i to zaista ne valja. Dakle, nije sad spekulacija, ako su već došli do nekih podataka koji su otkriveni, apsolutno ne valja i mislim da tek tu treba da usledi
jaka reakcija da bismo sačuvali malo dostojanstva, jer nekako nam je uvek bilo zabavno. Ovo nam je uvek bilo zabavno kad se dešava u nekoj drugoj zemlji, ali kada je to u pitanju Srbija i zemlja i šampiona i klubskih i svakakvih uspeha i tradicije, onda ne da ne valja, nego svakoga od nas ko se bavio košarkom mora da zaboli da je dotle došlo. Inače, ne mislim da je nešto strašno kladiti se i verovatno bih ja sa svoja četiri saigrača iz tog Beočina o kojem ja volim da pričam možda i otišli da je postojalo. Možda bismo i otišli da uplatimo kladionicu, ali vrlo teško da bismo uplatili kladionicu protiv samih sebe. Verovatno bismo išli na pobedu, pa ako izgubimo pare onda znamo da smo pogrešili u proceni, ali mislim da bismo se na taj način kladili, a onda mi to i ne smeta toliko, ali kada je i ako je istina da su igrači igrali protiv sebe, to nema nikakav smisao. Naravno da ne krivimo samo igrače, pošto je ceo sistem proizveo da to uopšte može da se desi. Da vidimo kako su u tim situacijama reagovali klubovi, kako moraju da reaguju. Da li su ti igrači zaštićeni, da li ugovori njihovi nešto važe. Sećam se da je u jednom trenutku bilo toliko igrača na otvorenom ugovoru da je zaista dovodilo u pitanje regularnost lige, ali niko se nije uzbuđivao zbog toga. Naime, nije imao ko da se uzbudi, odavno liga više nije bila pod okriljem Saveza. I onda odgovornost može se prebaci samo na te momke. Ako bih izabrao da igram u Srbiji za nekih od 600 do 800 evra, a onda dobijem jednu platu i onda narednih pet ne dobijem, a nemam kome da se žalim, i pritom možda nemam ni za prostu egzistenciju, za najosnovnije stvari, možda bih morao da primegnem nečem sličnom. Dakle, nije ovde krivac samo taj jedan pojedinac ili udruženje, neki skup ljudi. Mislim da su svi odgovorni i da posle ovakve istrage koje će doneti svoje zaključke moramo da napravimo neke bolne rezove. Ja često volim da pričam o tome i da pitam zašto je KLS toliko glomazan. Ako uzmemo da je do 90-ih bila jedna prva savezna liga od 12 klubova i da su imali dve B lige od po 12, dakle govorimo o celoj Jugoslaviji, onda je prosto nameće se pitanje zašto Srbija ima pet u ABA ligi, a onda još 14 u KLS-u. Mislim da je mnogo pametnije imati manje klubova, veći kvalitet, možda lakše obezbediti novac za taj manji broj klubova i napraviti jedan ozbiljan rez, jer se bojim da su mnogi klubovi zloupotrebili svoje postojanje i da postoje zbog sebe samih. Ne zato što da bi se igrala košarka, ne da bi pravili neki rezultat, nego jednostavno to im je izvor prihoda. I ja znam da taj rez mora da bude bolan, ali ili će biti bolan, ili nećemo napraviti ništa i ponovo ćemo za dve godine da budemo na tapetu. Pitanje je kakve će sankcije biti. Ko zna, FIBA može da napravi različit set sankcija, nadam se da neće, jer se nadam da ćemo, i ono što mi je drago, što su čelni ljudi KLS zaista reagovali kako treba da se reaguje i rekli da će apsolutno učiniti sve da se to okonča, da se zaustavi, da se nađu krivci, ali sve jedno, bez obzira što je ta želja, siguran sam, postoji, mora da se promeni nešto da ne bi ponovo dolazilo do toga. Ja sam davnih godina imao jedan, možda deluje onako neverovatan predlog, a možda je sasvim logičan, da svaki klub deponuje određeni novac u samu ligu, da li je pod savezom, da li nije pod savezom, i kažemo, taj klub, igrači, vrede 300.000 evra u totalu za godinu dana i ti deponuješ 300.000 i posle, ako se gasiš ili raspadaš i ne znaš da organizuješ ti, ne igrači, nego ti kao organizator kluba, onda ti snosiš posledice, ali igrači ne trpe. Videli smo koliko su zaštićeni igrači preko ELPE u Euroligi. Ajmo samo 20% da budu zaštićeni igrači u Srbiji i onda se ove stvari možda neće dešavati. Ovako, dešava se da stvarno verujemo da je naša liga jedna od najlošijih i ne ponosim se time. Naime, ja ne želim da bude tako, ali ovo su sve epilozi iz liga koje smo nekad marginalizovali. Sad je ta jedna rumunska liga postala nešto gde hrle naši igrači. Zaista ne mislim da mora tako da bude i zaista mislim da uz malo truda, malo autoriteta, malo ideja, malo angažovanja,
sa dobrom strategijom možemo da vratimo nivo, ugled srpske lige i srpske košarke. U ostalom, ni sami ne znamo šta će se desiti sa ABA ligom. Ni tu nisu stvari fenomenalne. Videli smo da je Cibona imala problem sa financijama ove godine, Zadar prethodnih godina, Mornar na početku, na kraju ove sezone, pa skoro odjavio ligu. Ne kažem da je nešto bolje, ali ajde da nemamo dva loša. Ajmo da izvučemo neke pouke i da napravimo da to što zovemo i što jeste Srpska liga i možda čak i da me ne shvate ljudi pogrešno, kada je bila savezna, a bilo je sigurno 4-5 klubova iz Srbije, pa je u prvoj B bilo podeljeno na Srbiju, Crnu Goru, Makedoniju, što znači da je opet bilo po 4-5 klubova iz svake republike, 4 minimum. Dakle, ako su te 4 u saveznoj 4-5, ja mislim da je za jednu Srpsku ligu, ne računajući ABA ligu, optimalan broj 10 klubova, 12. 12 je neki plafon sa sve ABA ligašima, što znači da bi ABA ligaši mogli 7 i da se napravi kvalitetnija liga, ali od 8 klubova. Možda nemamo kapacitet i ne treba zadovoljavamo svači interes i ne treba da u svakom gradu bude klub da bi on bio, nego da bi dao neki rezultat, da bi se neko borio za nešto. Spomenuo sam Čačak pre 6, 7, 8 godina kada sam počeo da radim na sport klubu i rekao kako bi taj grad drugačije izgledao košarkaški da ima samo neku prođu. Pa je onda prođa bila ABA 2, pa iz ABA 2 u ABA 1 i sad na sve ovo što možemo da konstatujemo da li uspeh ili neuspeh, njihov plasman u ABA ligi, ali oni su postigli nešto i sigurno da je mnogo bolje nego što je bilo i sigurno da je više para u svemu tome i dovode se neki igrači koji ostavljaju dobar utisak i dovode se mladi igrači koji su iz Čačka. Dakle, ajde malo da vidimo kako to funkcioniše na nekim drugim mestima. Evo, digao se Spartak, ajmo da vidimo šta je sa Vršcem, ajmo da u Novom Sadu postoji napokon jedan klub koji može da konkuriše za ABA ligu, Kragujevac da se digne, Leskovac, mislim da je jako teško jer pitanje je kako ljudi i kako uopšte stvari funkcionišu u Leskovcu i ajde da ne preterujem, da ne moram sad u neku širinu, ali mislim da ima dovoljno gradova koji mogu da se podignu na košarkaškoj mapi uz pomoć države, uz nebacanje ovoliko para. Ako Zvezda i Partizan potroše ovo što potroše, verujte, 12 ili 15 ili 18 puta manje je potrebno da bi se ova liga održala. Ajde da im uštinemo pomalo i da napravimo ligu. Šta je još bilo? Lorenzo Brown, a to je uvek tako kada nekog me daš pasoš, odlučio da ne igra za Španiju, iako je bio alfa i omega, na moje veliko iznenađenje, i dalje nisam promenio mnogo stav o svemu tome, a vidim da sve čini da me ne demantuje. Neće nastupiti na svetskom prvenstvu, sad je Španija u ozbiljnom problemu, on je bio ne samo prvi izbor, nego i najbolji igrač prvenstva, tako da ne znam šta će izmisliti, Španci će se snaći, jer jesu snalažljivi, videli smo to koliko su snalažljivi na našoj koži u borbi za Final Four, koliko su snalažljivi, on je bio samo proizvod snalažljivosti, bez obrazluka, iskustva, čega god, tako da ne brinem za njih, ali bih voleo da vidim spisak Srbije, da mi malo tu sad kažemo, ej, vidi ko ide, ali valjda će i to u nekom momentu da se desi. Ne bih o spekulacijama ko gde dolazi, vidite da su oprečne informacije, otprilike kada pričaju o Mirotiću, deluje kao da je čovek tamo rastrzan, sedi u kući, on čovek na brodu, neki njegovi advokati i menadžeri vode tu priču i uživa i verovatno čeka da mu jave, a mi, nama to deluje kao da on sad, znaš, sedi kod kuće ovako, razmišlja kao da li je ovo, da li je ono. Zablude kao i uvek. U svakom slučaju, nije još nemoguće da se pojavi na parketima u Beogradu. Stigla je vest, naravno je proverena, da Partizan nije zainteresovan za Mirotića. Ajde imamo da li Zvezda jeste i ne bih o daljim nekim pojačanjima. Mislim da Obradović i Ivanović imaju dovoljno iskustvo da ne treba da im dajemo neke naručite savete, mislim da imaju viziju ko, šta i kako i naravno najveća stvar će biti da li mogu te da se ispoštuju ti ugovori, ti dogovori u ovom trenutku, svako želi da zna čime raspolaže, ne tamo u nekom februaru sledećeg godine, nego da zna čime može da raspolaže, jer igrači mogu da veruju do nekle, ali zavise i od toga koliko su uplaćeni. U svakom slučaju, to su neke misli koje su mi prolazile kroz glavu, mi ćemo danas ići ponovo u 10 sati, ali ćemo pre toga napraviti još jednu emisiju koja neće ući uživo. Ja neću vam otkrivam sada šta je to, vidjet ćete ubrzo. Hvala na podršci, hvala na lepim komentarima ispod ova tri izdanja.
letnjeg specijala, nastavit ćemo sa različitih destinacija. Ja sam na istoj onoj terasi, samo iz drugog ugla. Neko možda poznaje gde, neko ne. I pozdravljam vas, želim vam opet da uživate u ovome što pričamo, da nam pišete, da se pretplaćujete i to je bilo to. Veliki pozdrav!